Dame i gospodo, dobar dan. Ženski fudbalski klub LASK Crvena zvezda. Izuzetno mi je zadovoljstvo da LASK Crvene zvezde, gospodin Darko Stojanović, kapiten kluba. Ulaskom Zvezde od pre nekih godinu dana u priču ženskog fudbala, mi smo došli do situacije da naša ekipa ima šansu da ove godine igra i finale, a kao što ste upoznati u nacionalnom šampionatu, uspeli smo da opravdamo očekivanja, ostanemo u vrhu i na kraju šampionata zauzeli smo drugu poziciju. Ideja Crvene zvezde, zašto želi da ulazi u priču ženski fudbal, je bila upravo ova sad, da se ženski fudbal omasovi, da se pridobije što veći broj devojčica, i mi smo to uspeli da uradimo, a uz to, eto, mogu da izrazim svoje zadovoljstvo da smo napravili dobre sportske rezultate. Ovo finale je kruna jedne sezone i ja mogu reći da su moje igračice jako motivisane i željne da se u najboljem svetlu predstave publici koja će tad doći u Inđiju. Jednostavno, ekipa Spartaka i ekipa Crne zvezde su po rezultatima koje su pokazali ove godine objektivno dve najbolje ekipe, dve ekipe koje su bile najefikasnije i dve ekipe koje su primile najmanji broj golova u ovoj takmičarskoj sezoni. Tako da svi oni koji budu gledali ovo finale, mislim da će imati jedan lep događaj sportski i da će imati priliku da uživaju u fudbalu na visokom nivou koje će da pokažu, znači, devojke jednog i drugog kluba. U prolećnom delu smo pokazali da možemo da se nosimo sa svim ekipama. Doveli smo nekoliko igračica koje su nam pomogle da dođemo ovde gde jesmo, to jest u finale kupa. Sastajemo se sa ekipom koja je, kao što je trener rekao, uz nas i još dve, jedna od boljih u našoj ligi. Želim da kažem da ćemo da pokušati da krunišemo ove dobre igre iz prolećnog dela i da se nadamo pehar. Očekujemo veoma tešku utakmicu i smatramo da će neke nijanse odlučivati o pobedniku ovog finala. Mi smo dosta dobro trenirali, atmosfera u ekipi je odlična i smatramo da možemo da dođemo do pozitivnog rezultata i da se svi na kraju radujemo. Poštujemo mnogo ekipu Spartaka, ali i rezultati ove sezone. U prvom delu prvenstva je bilo 1-1, u drugom delu smo ih pobedili, što govori možda da smo u nekoj trenutno boljoj formi od njih i sigurno da neće ni oni olako shvatiti ovu utakmicu, iako su tako igrom slučaja bili državni prvaci. I još jednom kažem, očekujemo tešku utakmicu i neka bolje pobedi.